svakodnevno imam 45 do 50, nekad i preko 50 pregleda. To je za 30% više od neke propisane norme. Hoćemo kvalitetnu primarnu zdravstvenu zaštitu, moramo tu normu još da smanjimo i da lekaru omogućimo da zaista kvalitetno radi svoj posao samo sa dovoljno vremena koji će posvetiti svojim pacijentima. Želimo da prenesemo i odgovornost i mogućnost organizacije posla upravama domova zdravlja, gde lekari mogu kolegijalno da se dogovore o načinu na koji će raditi, tako da i oni budu zadovoljni, a i njihovi pacijenti. Neki lekari baš imaju mnogo. I ako ti je zakazano, moraš da čekaš. Preopterećeni su. Svako malo im dodaju po nešto. Recimo ja sad sam morao, iako imam karton kod oftalmologa, da uzimam posebno interni uput za doktora. Gde se radi o nekim procedurama koje su dijagnostičke ili terapijske, kao što su hemioterapija, radioterapija, zakazivanje operacija kuka ili operacija na otvorenom srcu gde se čeka duže, naravno da će važnost ovih uputa biti produžena do završetka terapije, odnosno propisane procedure.